Dobar dan i dobrodošli na još jednu epizodu na našem kanalu. Karantinsku epizodu. Aj ti polako nauči Angular. Angular je jedan od 3 najpopularnija JavaScript frontend frameworka trenutno u svetu. Pored njega tu su još React ili Vue. Mi ćemo proći kroz malo izmenjenu verziju Angularove turneje heroja, koja za cilj ima upoznavanje sa frameworkom. Vidjet ćete kako izgleda raditi sa Angularom i da li vam se na prvi pogled dopada. Idite na angular.io i naći ćete u dokumentaciji pod Fundamentals turneja heroja aplikaciju. Vašu prvu Angular aplikaciju. Prvu stvar koju treba da uradimo, a za šta imate upustva na samom Angularovom sajtu, je da instaliramo Angular na naš računar i da podesimo ceo environment koji nam je potreban da bismo razvijali neku Angular aplikaciju. Otvorite neki editor po svom izboru. Za početak možemo da koristimo VS Code. Mislim da je on dobar zato što ima dosta dodataka za Angular i besplatan je. Tako da za početak je više nego dovoljan da radite sve ono što vam je potrebno. Uključite terminal koji opciju za uključivanje terminala imate gore u meniju samog VS Code-a i zatim ukucate npm i-g at Angular CLI, što će da instalira globalno Angularov CLI koji nam služi da bismo lakše razvijali Angular aplikacije. Pokrenut ćemo komandu za kreiranje nove aplikacije ng-new Angular Tour of Heroes. CLI će izgenerisati kod kako bismo brže krenuli sa developmentom. On u sebi sadrži lokalni server na kojem možete da pokrećete svoju aplikaciju, komande na kojima možete da generišete delove aplikacije poput komponente, modula ili servisa. On je tu da nam olakšava posao u suštini. Sada ćemo da otvorimo ovaj naš novi projekat u VS Code editoru i u terminalu ćemo da upišemo npm start ili ng-serve, što su komande za pokretanje aplikacije na lokalnom serveru na portu 4200. Tu možete da pratite sve promene koje budete pravili na svojoj aplikaciji. Ovo znači da je kompiliranje koda završeno i da možemo refreshovati browser kako bismo videli našu aplikaciju. I ovo je početna strana koju je CLI izgenerisao. Pogledajmo od čega se sastoji naša aplikacija. Imamo source folder i u njemu app folder, gde imamo HTML, to jest ono što možete vidjeti sa naše desne strane. Imamo neke stilove i imamo našu glavnu app komponentu koju ćemo mi sada promeniti. Angular je pisan u TypeScriptu. TypeScript predstavlja superset JavaScripta. U suštini to znači da sve što možete da uradite u JavaScriptu možete u TypeScriptu, pa možete još i po nešto pride. Da bi vam pokazao kako funkcioniše naš lokalni server i osvežavanje, promenit ćemo title u Tour of Heroes. Onog trenutka kada budemo snimili promene u našem fajlu, moći ćete da vidite da se browser osvežio sa novim podacima. S obzirom da nam ne treba sve ovo što je Angular izgenerisao, otići ćemo u app component HTML i napravit ćemo tamo samo jedan header koji će da prikazuje promenljivu title. Da bismo pristupili promenljivama u našem templateu, to jest u našem HTML-u, moramo koristiti duple vitičaste zagrade uz ime promenljive. Title je promenljiva sa vrednosti Tour of Heroes. Da bismo je prikazali u HTML-u, trebaju nam duple vitičaste zagrade oko same promenljive.
Tako se vrednost promenljive binduje, to jest vezuje iz komponente u naš template, to jest u HTML. Dodat ćemo neke stilove koji se odnose na celu aplikaciju. Stilovi koji se odnose na celu aplikaciju stavljaju se u styles.css file. Ove stilove koje smo sada prekopirali možete naći na Angularovom sajtu, a možete i pogledati na našem GitHubu, koji će biti u komentarima. Šta smo uspeli na kraju da mi uradimo? Kreirali smo novu aplikaciju, pre toga smo instalirali CLI, ok? Napravili smo property title i naučili smo kako da ga bindujemo u HTML-u i kako da prikažemo njegovu vrednost. Sledeći zadatak koji imamo je da prikažemo heroja. Pomoću CLI-a izgenerisat ćemo novu komponentu koju ćemo nazvati Heroes. Ono što dobijemo komandom ng-generate component, to je naš HTML template, CSS stilove i samu komponentu plus testove ukoliko su nam oni potrebni. Sama komponenta izgleda ovako kad je izgenerišemo i ona može da ima svoj selektor. Template URL je putanja do vašeg HTML templata, a style URLs je lista svih stilova koji utiču na tu komponentu. Napravit ćemo promenljivu hero i on će se zvati Rick, to jest imat će vrednost Rick. U našem templateu ćemo skloniti defaultni placeholder koji je izgenerisao naš CLI i zamenit ćemo za vrednost promenljive hero. Da bismo koristili tu komponentu u našoj aplikaciji, otići ćemo u našu glavnu aplikaciju, glavnu app komponentu i iskoristit ćemo selektor naše komponente app.heroes i napisati kao HTML element. Snimit ćemo i evo ga naš Rick. Da bismo imali manje grešaka u odnosu na obične JavaScript aplikacije, pomoći će nam interfejsi. U Heroes folderu napravit ćemo interface hero koji će biti sledećeg oblika. To će biti objekat koji će imati propertije ID, koji će biti number, name, string, status, species i image. Znači svaki od ovih propertija će imati svoj tip. Interfejs je kao obećanje kako će izgledati naš objekat i pomoći će nam za bolje razvijanje aplikacije uz manje grešaka. Iskoristit ćemo ovaj interfejs koji smo napravili i iskoristit ćemo ga u našoj hero komponenti i reći ćemo da je hero tipa hero. Odmah ćemo dobiti pomoć od VS Code da nešto nije ok. On nas upozorava da smo vrednosti hero, koja bi trebala da bude objekat, jer smo mi to rekli našim interfejsom, dodelili vrednost koja je string. Sada ćemo to promeniti da nije više samo Rick, već da je to objekat koji će da ima name Rick i ID će biti 1. Sledeći problem na koji nailazimo je da ne možemo više da prikažemo našu promenljivu tako u HTML-u, jer je postala objekat, tako da sada moramo da pristupimo vrednostima, to jest delovima, delovima unutar objekta. Izmenit ćemo naš template tako da unutar vidjetičastih zagrada pristupamo imenu heroja, to jest hero.name, a posle snimanja vidjet ćete da
ćemo ponovo vidjeti detalje našeg heroja. Korisna stvar koja dolazi uz Angular su njegovi pipe-ovi. Pipe-ovi služe, na primjer, za formatiranje teksta na drugačiji način od njegove vrednosti, ali bez menjanja iste. Koristeći, na primjer, uppercase pipe, možete vidjeti da je Rick sada napisan velikim slovima. Pored njega postoji još pipe-ova, kao što je recimo currency pipe koji služi za formatiranje i prikazivanje valuta, date koji služi za formatiranje datuma i async pipe koji služi recimo za raspakivanje observable-a. Sada ćemo da ubacimo input polje, da bih mogao da vam pokažem kako funkcioniše dvosmerno vezivanje vrednosti, to jest two-way data binding. Trenutna greška koja se prijavljuje je zbog toga što moramo uvesti forms module da bi nam ng model radio. Kad imate samo uglaste zagrade, znači samo brekice, to se naziva jednosmerno vezivanje ili one-way data binding, a kada imamo bananu u kutiji, znači uglaste zagrade i onda obične zagrade, to se zove banana in a box i ona služi za two-way data binding. Ona će nam omogućiti da pristupimo vrednosti imena našeg heroja i da menjamo. Kao što vidite, nakon uvoženja forms modula i snimanja, greške su nestale iz konzole i sada možemo preko našeg input polja da menjamo vrednost imena našeg heroja. Više nije Rick, nego je Ricardo. Što je ovo turneja heroja, a ne samo jednog, dodat ćemo mock u našu aplikaciju. Mock su lažni lokalni podaci koji služe da što bolje pripremimo komponentu kako bi posle mogli da radimo i sa pravim podacima. Novi fajl će se zvati mockheroes.ts i eksportovat ćemo konstantu hero za koju ćemo da navedemo tip, da je to lista objekata tipa hero koji sadrže ID, name, status i tako dalje. U našoj heroes komponenti ćemo da obrišemo onog jednog heroja koji smo imali i da iskoristimo ove lažne, to jest mock heroje koje smo sada upravo napravili. Napravit ćemo novu lokalnu promenljivu koja se zove heroes i njoj ćemo dodeliti vrednost iz našeg mock fajla. Zbog toga ćemo morati da promenimo naš template kako bismo ga prilagodili novom tipu podataka. Da bismo dobili pojedinačne heroje, ne možemo da koristimo ono što je bilo do sada napisano u templateu. Moramo da iskoristimo jednu Angularovu direktivu koju su oni napravili u ovu svrhu, koja se zove ng4. Ona nam pomaže da prikazujemo liste u našem HTML templateu. Deklarisat ćemo heroja iz naše liste heroja, a za svakog heroja koji postoji u listi heroes napravit će se jedan li koji će prikazivati dva propertija, ID i name. Posle toga ćemo da dodamo stilove i pazite uvek pazite da ste sve fajlove snimili, zato što se dosta grešaka može desiti samo zato što niste snimili sve fajlove i vi očekujete nešto, a browser vam pokazuje nešto sasvim drugačije. Sledeća stvar koju treba da uradimo je da se nešto desi kada kliknemo na pojedinačnog heroja. Napravit ćemo event binding, to jest hvatat ćemo klik na HTML elementu
i klik na neki element će pozvati funkciju select hero koja će mu proslediti heroja iz tog reda kao argument funkcije. Greška koju VS Code pokazuje postoji zbog toga što još uvijek nismo napravili našu funkciju. Select hero koji prima argument hero tipa hero i sad ćemo napraviti promenljivu selected hero tipa hero i unutar funkcije select hero ćemo vrednost reda koji smo kliknuli da dodelimo našoj promenljivoj select hero. Kako bismo iskoristili vrednost selektovanog heroja, dodat ćemo u naš template deo koji će predstavljati detalje našeg heroja. Ovaj deo templata predstavlja našu listu heroja, a ovo ispod su detalji našeg selektovanog heroja i to ćemo da vidimo kako se renderuje onog trenutka kada budemo snimili našu komponentu. Klikom na heroje iz liste možete da vidite kako se menjaju prikazani detalji heroja. Međutim, imamo i bug u aplikaciji. Ako kliknete desno dugme i Inspect, moći ćete da vidite na početku kad uradimo na refresh da je naša aplikacija pukla. Razlog za to je što Selected Hero nema nikakvu vrednost. U konzoli možete da vidite grešku i ona će vam pomoći da otklonite ovaj problem. Da bismo izbjegli ovu grešku, potrebno je da vrepujemo, to jest da obavimo detalje jednom proverom da li uopšte postoji selektovani hero. Za to ćemo da iskoristimo još jednu Angularovu direktivu koja se zove ngIf. Tek kada bude postojao selected hero, ova provera će dozvoliti ostatku HTML-a da se prikaže na ekranu, to jest da se renderuje u domu. Kada snimimo, vidite da nema više greške u konzoli, a nema ni detalja sve dok ne kliknemo na nekog. Da bismo stilizovali selektovanog heroja, to jest da bismo u listi mogli da prepoznamo koji heroj je selektovan, iskoristit ćemo nešto što se zove class binding. On se piše u uglastoj zagradi, što znači da je to one-way binding. Dodat ćemo klasu selected na element kad bude bio ispunjen uslov da je heroj iz reda jednak selektovanom heroju. Znači, klasa će se primeniti na ceo taj na ceo taj element gde smo postavili uslov koji smo naveli. Znači, sada je na ceo red primenjena klasa selected jer je ispunjen uslov da je selected hero jednak heroju iz reda. Zbog toga je ceo dobio klasu selected i stilizovan je ceo red. Na osnovu proveravanja vrednosti dve promenljive možete dodati određenu klasu koja vam je potrebna. Dakle, šta smo naučili u prethodnih par minuta? Naučili smo kako da napravimo master details stranu na kojoj imamo listu heroja. Svakog od tih heroja možemo selektovati klikom na njega. Kada ga selektujemo, pojavljuju se detalji selektovanog heroja koji dalje funkcionišu sa two-way data bindingom. Pokazali smo vam novu direktivu ng4 koja služi za prolazak kroz listu entiteta i način kako da prikazujete pojedinačne entitete. Naučili smo direktivu ngIf koja služi za sprečavanje prikazivanja nekog sadržaja pre nego što je dostupan. Na kraju, naučili smo kako se radi class binding, to jest kako dodati klasu na element u zavisnosti od toga da li su ispunjeni neki uslovi. Naša Heroes komponenta radi previše stvari.
Zato ćemo da izdvojimo detalje naših heroja u posebnu komponentu koju ćemo nazvati Hero Detail. Iskoristit ćemo CLI kako bismo napravili našu novu komponentu i umjesto HTML-a koji je stajao Heroes komponenti, stavit ćemo novi tag App Hero Details. Kopirat ćemo tu našu komponentu celu, njen template i stilove za detalje heroja. Da bismo prosledili selektovanog heroja, moramo da iskoristimo Angularovu direktivu input i nju ćemo da nazovemo hero. Vratit ćemo se u heroes komponentu gde će naš hero input i njemu ćemo da prosledimo selektovanog heroja. Pošto nemamo više direktnu vezu, ne nalazi se ceo template detalja u heroes komponenti, ovo je način kako iz glavne heroes komponente možemo da prosledimo neki podatak u child hero detail komponentu. Trenutno i dalje pokazujemo podatke iz mock file. Da bismo pripremili našu aplikaciju za primanje pravih podataka, treba da prebacimo dobavljanje svih podataka u servis. Zaduženje komponente nije da dobavlja podatke, već da ih prikazuje. Zato ćemo logiku dobavljanja podataka da izmestimo u servis. Preko CLI-a izgenerisat ćemo hero servis. Za razliku od komponente, vidite da je drugačiji dekorator, ovde je injectable, piše provided in root, što znači da je dostupan na nivou cele aplikacije. Napravit ćemo metodu getHeroes, koja će da vraća naše podatke, naše mock podatke heroes. Tip povratnog podatka funkcije će biti lista heroja. Zbog ovoga provided in root ne moramo nigde dodatno da registrujemo naš servis, on će biti dostupan svim komponentama. Heroes promenljiva više neće biti vezana za mock podatke, već ćemo u konstruktoru da ubacimo naš hero servis i setovat ćemo vrednost heroes promenljive na vrednost funkcije getHeroes. Ovaj zahvat ne bi trebalo da ima nikakvog uticaja na izgled aplikacije. Morala bi u suštini isto da radi. Imaćemo našu listu heroja i na klik ćemo dobiti detalje svakog heroja. Angularova dokumentacija kaže da nije dobro praviti ovakve pozive u konstruktoru. Tako da ćemo mi poziv funkcije našeg servisa da izmestimo u ng onInit lifecycle hook. Koristeći Angularov HTTP servis za dobavljanje podataka, podatke ćete najčešće dobijati kao observable. Zato ćemo da promenimo naš servis da ne vraća vrednost, već observable vrednosti naših mock heroja. U prevodu to znači da smo do sada naše podatke smo dobavljali sinhrono, a svi API pozivi su asinhroni, tako da ćemo i mi naše podatke da dobavimo asinhrono. Uvešćemo observable i off iz arix.js biblioteke koja omogućava rad sa observablima u JavaScriptu, pa samim tim i u TypeScriptu. Kada snimimo, normalno je da imamo grešku,
pošto asinhrono vraćamo podatke kao observable, pokazat ću vam dva načina da dobijemo podatke. Prvi način je da se subscribe-ujemo na metodu getHeroes i zatim dodelimo vrednost našoj lokalnoj promenljivoj heroes. Ili možemo reći da je naša lokalna promenljiva observable, pa ćemo joj dodati vrednost funkcije getHeroes, a onda u templateu ćemo iskoristiti async pipe. Možete koristiti bilo koji od ova dva načina. Razlika je u tome što async pipe radi subscribe za vas, ali je prednost u tome što se on brine i o tome da se unsubscribe-uje sa tog observable-a koji slušate. Znači, može da se koristi i jedan i drugi način. Kazati je kako možemo da dobavimo naše prave podatke u našu aplikaciju. Do sada smo koristili hardkodovane podatke iz fajla mockheroes, koje sam pokupio u stvari na jednom API-u, javnom API-u, besplatnom API-u za Ricka i Mortija. Na Angularovom sajtu koriste se drugi podaci, vi možete da koristite i jedne i druge, možete da nađete neke podatke koji se više vama dopadaju, a svakako vam preporučujem da što više puta probate ovo kako biste što bolje shvatili kako sve ovo funkcioniše. Da bismo dobavili podatke sa tog javnog API-a, prva stvar koja treba nam HTTP klijent, da ga ubacimo u naš servis, i kada želimo da ubacimo neki servis, to se radi na ovaj način. HTTP klijent. Ok. Da bismo znali kakav poziv treba da napravimo, otići ćemo na dokumentaciju koja postoji na sajtu Rick i Morty API-a, rickymortyapi.com, dokumentacija, get multiple characters, kako da dobavimo više karaktera, to je naših heroja, od jedan put. Ok? Znači, ovdje ćemo da prekopiramo ovaj link, vraćamo se u našu aplikaciju i reći ćemo da je promenljiva URL jednaka tom linku. I umjesto ovih heroja koje smo imali, vratit ćemo this http, pozivamo ovaj servis, get this URL. Žali se, to je zato što moramo da kažemo kog tipa će biti povratna informacija. Odlično. API update, imamo grešku. Greška kaže da nemamo provider, što znači da moramo da odemo u app modul i da dodamo HTTP client modul. HTTP client modul i snimit ćemo sada ponovo. I dobili smo heroja sa brojem 1 i 183, jer smo to ovdje naveli. Znači ovdje možemo sada da navedemo bilo koje brojeve, u zavisnosti od toga tako će nam se i menjati lista koju imamo. Znači, nadam se da samo postoje svi ovi i sada ćemo snimiti i da vidimo. Tu su naši heroji. Rick Sanchez, Morty, Summer i tako dalje. Znači ono što smo sada uradili, uspjeli smo da umjesto hardkodiranih heroja, to jest naših karaktera, odemo na dokumentaciju i da nađemo karaktere koji nas interesuju i da ih prikažemo. Zato je bilo bitno da prebacimo naše
u našem servisu da vraća observable. Vidite da ništa nismo menjali tamo u komponenti, tamo je ostalo sve navezano kako je bilo do sada sa našim lažnim podacima, a sada koristimo podatke koji dolaze sa javnog API-a, tako da dobijamo, nismo ništa promenili u samoj komponenti, menjali smo sve u servisu. Pokažem je kako da napravimo rutiranje u našoj aplikaciji i time bismo završili u suštini tu malu turneju heroja. Ono što ćemo da napravimo je, recimo, get favorite heroes, koja će da nam vrati recimo isto sa ovog našeg URL-a. Ovaj ćemo poziv koristiti u drugoj komponenti koju ćemo sada da napravimo. Napravit ćemo komponentu koja se zove ng-generate component dashboard i sada će da se napravi naša komponenta dashboard. Izgenerisat ćemo sada uprouting modul, prekopirat ćemo ovo sa sajta. Znači flat znači da će da ga postavi u istu hijerarhiju kao modul, a crta modul u koji modul da prijavi sve to. I tu ćemo da dodamo rute i treba da kažemo router module for root. Tu ćemo da postavimo ove rute koje smo napravili. Fali nam zarez i eksportovat ćemo to da bi mogli da ga koriste i drugi moduli. Snimit ćemo sve to. Tako. I dalje radi aplikacija, ništa nismo skršili. Ono sada što moramo da iskoristimo je da u app komponenti više nemamo app heroes. Ne želimo da nam se pojavljuje direktno ovde, već ćemo da koristimo router outlet. Router outlet je u stvari ono što nam služi da prikaže komponentu koja je zadužena za taj path na koji smo otišli. Znači, kada budemo išli na path heroes, tamo ćemo vidjeti komponentu heroes component. Neće biti više ovako hardkodirana u samom templateu, već će ovaj router outlet da u odnosu na to na koje ste ruti dinamički da vam prikaže odgovarajući komponentu. Dakle, sad se nalazimo ovde na našoj ruti, nema više naše komponente, da bismo je vidjeli moramo da napišemo heroes. Da bismo lakše navigirali kroz našu aplikaciju, to je da ne bismo morali da kucamo svaku rutu, dodat ćemo linkove na koje možemo da kliknemo. Doći ćemo u app komponentu, tamo nam treba navigation, treba nam jedan link i stavit ćemo da je router link jednako heroes. I mora nešto i da piše na linku, je tako? Znači, probat ćemo sada ovo. Kada smo na rutu, nemamo ništa. Kada kliknemo na heroes, pojavljaju se naši heroji, znači dobro smo navigirali na našu stranicu. Koristimo našu dashboard komponentu koju smo napravili na početku ovog rutiranja i da joj damo smisla i neki oblik u stvari. Znači, prekopirat ćemo sa ovog tutoriala top heroes u našu dashboard komponentu.
dashboard komponenta HTML. Heroes trenutno ne postoji, mi ćemo da kažemo šta je Heroes, tako što ćemo da uvezemo naš hero service. I da ćemo Heroes treba da bude hero. No. I reći ćemo this.heroService get favorite heroes. This.heroes jednako je heroes i hero slice 1.5 znači da uzme 4 heroja. Pravimo kao da postoje favorite heroji koji su najčešće posjećeni ili tako nešto. To bi trebalo da je ok. Žali se zato što nismo uradili subscribe. Get favorite heroes. Subscribe. Aha. Drugi problem je što u samom ovom get favorite heroes nismo rekli da se vraća isto ova stvar. Razdvojio sam ove pozive zato što ćete u principu imati drugačiji URL kada budete tražili to sve, ali za sada, čisto radi lakšeg snalaženja, iskoristit ćemo isti URL, to jest isti poziv, samo smo ga razdvojili u dve različite funkcije da bi napravili mimikriju toga da smo pravili neki različit poziv u dvema komponentama. I ono što sada treba da uradimo je da odemo u naš app routing modul i pored ove heroji rute da dodamo još jednu rutu koja će se zvati dashboard. I ona će da vodi na dashboard komponent. I dodat ćemo našu defaultnu rutu, prekopirat ćemo to ovde iz dokumentacije. To je, znači da u slučaju da ne damo ni jednu rutu, ili u slučaju da ne damo ni jednu rutu, znači kažemo samo localhost, defaultno naša aplikacija će da ode na dashboard. Ok, to bi sad trebalo da je u redu. I mogli bi da dodamo stilove. Dodat ćemo stilove za naš dashboard. Save all. Mi jesmo dodali dashboard rutu, međutim nismo nigde napravili link. Link ćemo sada ovde da dodamo i kažemo ovako router link i dashboard. Znači ovdje piše dashboard. Vidimo sada šta imamo. Trenutno se nalazimo na Heroes. Znači ovo je naš dashboard. Kada kliknemo na dashboard nećemo dobiti nikakvu razliku. Kada kliknemo na Heroes dobijamo naš Heroes link. I sada bismo mogli da popravimo
stilove za naše linkove. Znači, prekopirat ćemo sada iz app component CSS, prekopirat ćemo stilove za našu navigaciju, samo da bi malo lepše izgledalo. Dakle, mi se sada nalazimo na dashboardu, možda i bolje onda da stavimo da je on prvi. Na dashboardu se nalazimo i dashboard je prvi link, Heroes je drugi link. Heroji vode na našu listu heroja, dashboard vodi na naše favorite heroje. Ono što bismo još mogli da dodamo, to je ruta za naše za detalje svakog heroja. To ćemo uraditi tako što ćemo u naš app routing modul da dodamo još jedan link koji će kaže detail koji vodi na hero detail komponentu, da bismo sada dodali rutu na našem dashboardu. Imamo ovaj ng4, dodat ćemo router link i ovo treba da vodi na detalje i na hero ID. Što znači sada da kada kliknemo na Morty Smitha, ono bi trebalo da nas vodi na detalje i 2, ali trenutno se nešto ne renderuje dobro. Dodat ćemo to isto u Heroes komponentu. Znači ono što sada treba da uradimo je da skinemo ove stvari sa Lija i da wrapujemo našeg heroja sa router linkom. I idemo detail, hero ID, možemo sklanjati, a ne moramo onaj deo sa on select koji smo imali. Hero detail komponenta mora da se proširi. To ćemo da uradimo na sledeći način. ng-init će da bude this.getHero. Zato što više nemamo input, nemamo direktnu vezu od parenta i ne možemo da dobijemo selected hero. Moramo na drugi način da dobavimo detalje za našu hero detail komponentu. I ono što ćemo da uradimo, znači dobit ćemo ID našeg heroja iz rute na koju smo navigirali. Kao što vidite ovde, mi smo otišli na detalje broj 2, ali trenutno tamo nema ništa. Sad ćemo mi da napravimo ovaj plus ispred, znači da prebacujemo vrednost ID-a koji je trenutno string, prebacujemo ga u number i reći ćemo sad hero service get hero, pošto vidim da ne postoji trenutno, get hero, i onda idemo u service i reći ćemo get hero je observable od hero i on će da primi ID i reći ćemo onda ovako return, prekopirat ćemo sve ovo, reći ćemo da je lokalni URL jednak karakter i dodat ćemo samo ovaj ID koji smo dobili iz
naše rute i treba da vratimo dist.http get, dobit ćemo jedan heroj. Dobro, znači neće biti... I this.hero, sad to ne možemo promeniti je da se pretplatimo na ovaj, te da se subscribe na hero service, tu ćemo dobiti heroja i da našoj lokalnoj promenljivoj, znači ne više inputu, damo tu vrednost this.hero, jednako je hero koji ćemo dobiti sa našeg servisa iz get hero funkcije. I znači ono što smo tamo uradili je URL koji gađa na ID koji prosleđujemo i taj URL koristimo u HTTP pozivu. Ajmo da snimimo samo sve i nalazimo se na detail 2, tu nam je Morty Smith details. Na dashboardu imamo Morty Smith, Summer, Jerry, details 5. Možemo da odemo na našu listu heroja i ovdje imamo redom sve naše heroje. Ovo možemo posle stilizovati da ne izgledaju ovako ovi linkovi, ali recimo primjera radi dobili smo i našeg posljednjeg lawyer Mortija i vidite da je to details /200, znači /ID. Naša komponenta zna po samom ID-u na koji smo otišli da sama sebi dobavi podatke. Ono što nam je preostalo da implementiramo to je da naše dugme go back radi kako bismo se vratili na prethodnu rutu. U našoj hero details komponentu dodat ćemo i location. Location je servis koji Angular ima u svojoj common biblioteci koja može da vam posluži da manipulišete sa istorijom samog brauzera. Za naše go back dugme ćemo da iskoristimo ovaj modul i da kažemo this location back. Vidite da ima različitih stvari koje možete da naredite i to je direktno vezano za API od brauzera koji ima veze sa istorijom gde ste bili na kojim stranicama. Znači mi ćemo da kažemo location back, to je to. I kada kliknemo back, vraća nas na prethodnu stranicu na kojoj smo bili. Dakle, ako idemo na dashboard i odemo na nekog heroja, go back će da nas vrati na dashboard. Ukoliko odemo na hero stranicu i odaberemo nekog heroja, klikom na go back će da nas vrati na listu svih heroja. I tako, to bi u suštini bio kraj ove naše turneje heroja, koju smo malo drugačije napisali nego što je u samoj dokumentaciji i ja vam preporučujem da se igrate i sa ovim mojim primjerom koji će vam biti dostupan na GitHubu, ostavit ću vam link u opisu ovog videa, a pokušajte i da otpratite celu dokumentaciju i ceo tutorial kako je baš napisano na samom Angularovom sajtu. Ako vam bilo šta bude potrebno ili ukoliko budete imali kakvih pitanja u vezi sa Angularom, slobodno pišite pa možemo da obradimo još neku temu. Svako dobro!